Koji je najdobrodušniji od svih koji nam dolaze? Hoćemo da snimamo, da radimo? Može? Naša Fatima, odnosno Bakine Đakonije, naša... Ma vi, mi vas obožavamo, toliko ste divni. Puni... Zato se ja ufuram, pa ne možemo... Da, puna uvek super energije, uvek se javlja, da li na Instagram, da li na zove, da li je tu i uvek je sa vama lepo. I ja znam da je i vama, gde ste? Tebi. Tebe tražim. Čula sam da si došla, da je tebi super. I bratanica mi je došla. I bratanica? Da. Aha, dobro, dobro, samo da predstavimo, ko nije možda gledao do sada. Hvala Tanja. Čerka... Snežana. Snežana. Ana. Bratanica. Je vam lepo uvek sa našom timom? Mesobnim. Evo, mikrofon ako da treba posle. Šta nam danas pravite? Danas pravim neki kolač od jagoda. Dosta jednostavan, baš ono, ili praktična je emisija, praktične žene, ne može da bude nešto komplikovano. No, tako, ja kad nešto obidim komplikovano, niko ništa ne lekuje, a mučim se tamo. O Isus, niko ništa ne komplikuje. Da, pravim na tortelini tamo neke kobombonice, pola dana mi je otišlo u kuhinju. I ništa. Ma kakvi, to je njima komplikovano. Jeste. E ovako, treba 3 jaja. Dobro. Sad ću manje da pričam, inače stvarno ga preteram. Ne, molim pa, majke vas, mi. A mi vas volimo tako, pa, kako jeste. Da, ja volim da pričam, ali stvarno moram nekada ima malo kočnicu. Stvarno, moj muž kaže, ti stvarno se negatiš. Kao udavilo, kaže, mora su još modri, kaže svi. Što publika su... Strašno. Si stvarno, iskreno. Mora da se još modri. Pa modri, vratovi, kaže, stvarno, to nema nigde. Kaže, ti što radiš, to ne radi niko, majke. Ja, zato ste jedinstveni. Pogledajte, jeste opet kupovali posebno haljinu? Ne. Ne? Ovaj put. Ova mi je haljina stara 4 godine. A kupila sam ja jednu. Kupila sam ja jednu, ali ne znam, nisam mislila da će me tako brzo zvati. Kad si u duši mlada, ljuštora ti matora, sam baš rekla u šminkernici, haljina je, boli glava, ova boja, ono kamenovano. Ti skoro neki dan imala tako nešto kamenovane pantalone i prekiče, kad si, mislim, ti ne znaš da kad je bila ta emisija. Ti haljina je stvarno, ali da je obučeš ti tako. Kad ide emisija. Pa dakle, kad bilo snimanje, jel? I ovaj, obučen je ja, Isuse, stvarno, ono, džabe, ne vredi, mislim, duša hoće, ali... Telo neće. Neće, vrati, ništo ne ide, ne ide. A da. A ovde sad da dodamo, ovaj... Gde je šećer? Ovo je šećer. A to s jagodama nešto nam... O, da, s jagodama. Crveno sve, da. Divno, divno. 200 grama šećera ide. Dobro. Jedan vanilin šećer. Jedan vanil. Da. I to ovaj sada izmiksamo fino. Dobro, to sad miksamo. Dok vi miksate, idemo mi da vidimo vaš Instagram profil. Bakine. Prošli put nisi mogla, dobro je. Jel da? Pa nisi mogla, dođeš do reči od mene. A to, Bakine Đakonije Instagram profil. Ja, što je lepo ovo cveće ovde. Ovo mogu vrtati tebi. Iz vrta vaše. Ovo je, da, moje lale. Da, da. Pa što vam je lepo vrt onda sigurno. Pa nije to su do duše od te pokojne bake što nam je prodala kuću. Da. Ovaj, to je, pa mi je žao da ih uništim. Znači sam ja nešto lepo sredila, ali mi je žao. Pa kad prođe onda mi bude drugo cveće, znaš. Ali baš je lepo, pa baš vam hvala. Nema na temu. Ma. Dobro vam je to, ne morate do kraja mutiti. Ma super je. Pogledajte sada Instagram profil, šta tu sve ima, pa neke lepinjice, pa neke, pogledajte ove pite, pa ovde nešto domaće sa kobasicom. Da, to je neka prženi kupus sa slovačkom kobasicom, da. O, šta je? Hleb, običan hleb. Pa običan hleb, to tako ništa. Pa da, mislim, nije ono, znaš, oplemenjeno. Da, da, pogledajte kupus, pa pravo domaće, dajte dalje. Pa gledajte, onda punjene tu neke paprike, pa kolači, pa čupavci, pa salate. E, to su ove, neka pusti baš da vidi koliko... Ovo? Da, tortelini.
To je bilo komplikovano, ali niko ništa. Pa ne, mislim, meni nije. Znaš, ja volim da mesim, ja kažem, to mene ispunjava. Ali neće ljudi? Neće, brat. Sad ovako, svi da skoknite, pogledajte koliko nam je simpatična naša Bakine Džakonije na Instagram profilu. Skoknite i da ste zapratili odmah i lajkovali baš tortelini. Da se nije džaba mučila žena. I ništa, nema smisla. Sad dodajem 100 ml ulja. 100 ml ulja, dobro. Da, 100 ml jogurta. Jogurta. I opet malo, da se malo posjedini. E sad na kraju dodajem brašno. 200 g brašna, kašičica peciva, praška za pecivo i limunova kora od pola limuna. I to se sve sjedini. Dobro. Evo, tu nam je i sveće. Pogledajte što nam je sad lepo sve. To je što se tiče oba testa tog. Moram da isključim. Ma ne, morate da isključite, ostavite. Za svaki slučaj struje je to, znaš. I to sad sve ide u pleh. Da. Da. A lepo vam je boja kosa, sve ste se sredili. Hvala, pa moram, brate mili, da se snimam. Neću da budem kao po kući. Kad bi me videli kakva sam po kući, dignem kosu, pošto mi smeta, ovde i gore dignem, ja na sve ličim, samo na ženu ne ličim. I ja isto, ako vam isto, pa naravno. Prvo smeta mi, drugo kad spremam, ne volim da mi upadne, znaš, ono lake, ne da bože i to. Nemam ni lak na noktima, ni veze da mi kosa... Isto, a mesim sa rukavicama. Koliko puta mi kažu lak? Pa ja sa rukavicama mesim. Baš imam sledeći jedan snimak sa rukavicama gde mesim. Pa mesim sa rukavicama, iskreno. Testo. Pa desno, posle ja skinem, pa onda testo rukama. Pa kad kaže, ne znam, neko je tamo, ne meni, nego komentarisao, a gde su rukavice? Pa rekao, tvoja mama i baba stvarno bez rukavica nisu ulazili u ruku. Mislim, daj, molim te, lepo. Ma, ljudi će uvek da kritikuju na to. Maško Repto. Ja nemam taj, mislim, mene stvarno nemam toliko hejtera. Jedna je jedino sad kad sam ja hoću to da obrišem. Ja ne znam zašto mi to ide da brišem. E sad ovako, dok se to peče, majke mi htjela sam da obrišem. Ali ne da se ja nešto pravim vredna, nego... Nego tako po navici. Pa tako po navici. Da, znam. Pa i ti tako. Ovde pola litra, mislim, to je deo od pola litra soka od jagoda. Dve kašike šećera, to može neko više, ali ti znam da ne voliš slatko. Jeste. Pa zato ovaj... Znači, tu ima pola litra soka od jagode, to možemo da kupimo sok od jagode. Da, sok od jagode se kupi, da. Dobro. Ali čega je puding? I dva pudinga, isto od jagode. Evo, izvoli ovo. Sve od jagode. Da. Znači, samo smo odvojili deo soka, tu. Da, da. Dobro, dobro. A ovo sad uključi, ja ne znam. Ja sam uključila. E, dobro. Znači, nema to puno hejtera. Ja to ne vidim, ni ne znam, ni ne vidim. Bez brige. Je li tako? Nema puno hejtera. Ne, znaš šta mi je, koja mi je bila zamerka? Sad sam skoro objavila, ja to stvarno ne praktikujem, ne zato nego šta ja znam, imam ja vremena, pa, ali stvarno mi je trebalo vremena, trebali smo neke voćke da sadimo, a i da kosim travu. Imamo stvarno jako veliko dvorište, to tri, tako je to u Kisaču, bar gde smo mi, ima prednje dvorište, pa ekonomsko dvorište, pa bašta. A šta je ekonomsko? A tu gde se nekad kokoške, šta ja znam i tako, onda svinje, krave, konji, koze, šta već. E, tu sad imamo i čardak i sva. Mislim, samo što mi to ne koristimo. I sad meni Sneža kupila davno neke kese za pečenje u redni, ono. I ja, šta ću, rekao, aj sad ću ja to da smuljam taj paprikaš tu i meso. I sve sam, ono, od đumle stavila u kesu. U kesu. To je bilo tako ukusno. Stvarno, jedino ako je ukusno, to podsačem bolje. Bolje jedino podsačem. Zato što sadrži sve ukusa u toj kesi? Sve unutra. Ja sam samo jedno tri rupice izbockala da bi što otku znam šta će kese da radi. I jedna kaže, svi ono kao lepo, super, ovo ono, baš ove mlade domaćice i ove blogerke koje se pratimo. Tek jedna se našla, ne znam nija koja, poslije je jedna druga tamo napala. Kaže, ovo ne ide, kaže, uz vas, malo mi sad smanji. Ovo mi ne ide, kaže, uz naslov Bakine Džakonije. Pa šta sad, mislim, ako sam ja baka, znači ja nemam nikakve obaveze, šta ne razumem, zbog čega, kao nije zdravo. Htela sam da kaže, nisam da se nastavljam. Da kažem, pa i to u vreći, da li je zdravo. To je sve sada tretirano hemije, ili tako? Baš tako, kodeća jeste. Naš je organizam već navikao na sve to. Zašto mi je prestala baštu da radim? Zato što nisam htela nikakvu ureu.
Nisam tela ništa, ja prošle godine nisam ubrala ni ono, ni, ma kakvi, tako, kako sam posadila, tako je ostalo. Jel da? Da, ma da, da, ne vredi. To je jedino ko ima sada ovaj stajsko đubrivo, gde da nađem stajsko đubrivo, kad niko više ne drži životinje. Ni nema, da. Pa nema, da bome. Tačno, pravo ste skroz, ali neka ste odgovorili malo. Ali ova je, ja sam je samo to rekla, ovaj, a jedna je napala... iz Bosne, samo je sad ne ismeo, ali ja volim, pošto sam ja živala i u Bosni. Čuj, budale, šta ima veze ako je baka? Znaš, ono. Čuj, pa pravo kaže, je žena. Da. Kako kaže, šta kao, ej, pa kao nije zdravo, ona odgovara sad. Ja sam to čitala, nisam se ja više mešala. Pa kaže, pa zato što kesa nije zdrava. Pa kaže, ovo stvarno, sad će da se porazboljevaju tamo cela kuća, kaže, zato što su u kesi, jeli. I tako da, mislim... A stvarno, baš se dopalo, maltene svima, baš da što je brzo, ne ekonomično, nego je da. I tako. Uvek će biti neko ko će da pridikuje, to je tako. Ma da, bre. Neka, to sve ništa. Ne, ja sam pošteđena, valjda, znaš, ako vela, nećemo ovu babu da diramo, znaš. A ovako, ove mlade baš napadaju stalno. Non stop. Ja i blokiram, baš me briga. Pa da, pa naravno, odmah sledi blok. Ja neću lošu energiju. Pa jedna me je zvala, posle me je blokirala kad sam rekla, Bože, zna Sneža. Ja kad sam ušla na njen profil, ona starija od mene, Bože, ko moja Marija pokojna. Ona mene kaže, bako. Bože, otkud baka? Ja sam baka, ali sam ja baka mojim unucima. Imate kome se ima baka? Bože, dragi. Ok, ima tamo mlade neke devu, ono, sad da ne nabrajam koje, isto gosu i tu jako fine, ono, mlade, mislim, 30-40 godina. I one, ok, jel se ljutite? Ma jok, bre, pa ja sam babac, pa babac. Pa šta sad? Ali, ona čoveče, ja posle i Sneži pošaljem, ona slika, selfie, nešto. Ja kažem, Snežo, sine, majke, ti pogledaj ovo. Da. Ona mene zove bako, Isuse. E sad bi trebali ovo da prionemo stretch foliju uz to. Dobro. Da se ne bi uhvatila korica, da bome. Gde ćemo ovo sad? No, to ćemo tu sa strane, nema veze. Tako. Zato što imamo gotov jedan koji već stajao, evo ga. E sad ovako. Uzet ću samo ovu foliju pa ću prebaciti tamo. Ja imam ovu koru, hoćemo ovdje nastaviti. E, to je sad kora koja je ova koja se peče. Ovo je kora koja je sad, da, tako koja je tamo. Ovo je gotova. Sad ćemo malo da je, kako sam onda rekla, poškropimo, da je malo poprskamo, ovim, da malo navlažimo, da, bude, da ne bude suva. Poškropimo, poškropimo da to razumemo sve. Dakle, to je ta kora koja je bila u rerni, sad je ovdje pečena, a ovo je onaj fil koji ste malo prepravili, samo je ovdje hladan, stegnut. Evo ga. To je to. A šta je sad ovo? To je pogača za vas, sve. O, ste vidjeli ovo! To je onako bonus. Da, to je tako da vas... Ovo je gratis. Da, usput, kad znam dobijete. Da ceo dan snimate, pa ne znam da li imate vremena i da jedete. Istina, istina. Znate ko ima uvek vremena da jede? Znate ko? Eno ih. A oni da. I još pridikuju, ovim se sviđa, ovim se ne sviđa. Dan se ovo sviđa. Sviđa. Inače, da se pohvalim, ta pogača ima 3.600.000 lajkova. Koliko? 3.600.000. A jedna... Pregleda, mislite? Pregleda, da, ima 90 nešto hiljada lajkova. A, zna sve. Razume se mama u lajkove i preglede sve, jel da? Ja to sve, ma nema, ja rasturam to. A ova jedna koja je onda imala 1.000.000 u novembru, sada ima 5.100.000 pregleda na Reelsu. Ma nije valjda. A 120 i nešto hiljada lajkova. A komentara, ja nisam mogla ni da dođem do komentara, ne da mi više da listam, ne mogu svima da odgovorim. Toliko ih ima? Da. A znaš kako sada ja komuniciram i sa Španjolkama, i sa Italijankama, i sa Turkinjama. Provalila sam na Google-u. Ima, recimo, špansko-srpski... Translatora. Prevodilac. E, tu meni, ja dok ukucam, on preveo. Super. I sad, znaš šta je? I to ste otkrili? Da. Sama majke mi, evo, nekako kaže Snežo. Snežo. Ali to se termini. Ja na Reelsu, ja ovo, ja ono... Barata terminima bolje nego većina. Pa znaš šta, nemam za druga posla. Unuci porasli, naš pre nisu imala tako vremena kad su bili mali. Da. Znaš, ono, Bože moj, Sneža radi i onda odu oni u obdanište. Ali džabe kad odu u ponedeljak, već su kod mene utorak. Uvijek nešto fasuju. Nešto se razbolja. Pa da, neki viruščići tako. Znam. Poznato ti je to. Sve mi je jako poznato.
Jel, što miriše pogača, jao. I to sam sa maslacem. Znaš, pogača neću više sa margarinom, neću. Ne, zašto da pokvarim tako nešto divno i plemenito sa margarinom? Mislim, ja evo ovde margarin, ne mogu svuda, ja iskreno kažem, ja sam penzioner, ne mogu sebi da priuštim stalno maslac koliko spremam. Ali, brate... Gde tu margarin nismo stavili? A, stavili ste tamo. Tamo, tamo sam stavila taj što se hladi. Ovde sam, e, kod kuće. Da, da, da. I samo ste ovo malo mlekom i sad... Da, mleko i sada fil i sad će od gore jagode. A što je dobra ova pogača. Prijatno si, ne? Što kažete? Ne verujete? Pa probat ćete. Verujte, verujte. A hoćete da proverite? A vidite kakvi su. Razmaženi, razmaženi. Razmaženi, da, da. Neka, neka. Oni su ti dobra i podrška i nama koji gostujemo i tebi. Divni su, stvarno. Stvarno su divni. Opa. Potpuno se slažem. Imate pravo. Moji su takvi su kakvi su. Ne, bolje je, Kiku, da si ceo svet obišla, što bi rekli stari. Da si se popeo, kaže, na najboljeg konja i sa svećom, da si to tražio, ne bi našao. Istina živa. Istina živa. Istina. E sada, od gore idu jagode. Jagode od ozgo? Da. Samo da vam kažem, ovako kako sad razdvajamo, a ona se razdvaja, mako duša, što bi rekli, kako je divno. Meko, meko, pogledajte. A sad kamermani gledaju koliko ću ja vama staviti, jer znaju to što ne stavim vama da će biti njihovo. Pa gledaju da li sam previše stavila vama. Proka ne verujem. Jao. Evo ga. Jao. Evo, Proko, je li dovoljno ostalo za vas? Je li zadovoljan Proko? Je li može ovo? Može? Okej. Tako, a ovo je šlag ili... To sad, da, to je šlag krem. Šlag krem? Da, to je, mislim, malo je, što znam, meni je lepše nego šlag. Šlag mi bude onako vazduš, kao prazan. Ovo mi bude kompaktnije, uzim, probaj. Uzmi, probaj. Pa proveri, pa onda sama odluči da li ti se sviđa, ili ti se ne sviđa. Da, pa jeste. Znam da ne voliš slatku pavlaku, to sam zapamtila. A nije da ne volim, nego mi je dosadila sve. U sve se, samo slatka pavlaka stavlja. Da, u sve se meša. Da, a više volim šlag, realno. Ne, jeste, stvarno je onako lepši. Jeste, jeste lepši. Ima ga čak i ovaj beli, ima čak i čokoladni, ima i... Dobar je. Ima neki žuti vanil. Da, baš je, meni se dopada, ja ga često koristim, zaista. E, sad će mi trebati ona duguljasta, ona... Da, baš mi se sviđa. Reći mi posle, da, koji je brend, tačno, da sad ne smemo... Eno tamo ćeš videti u onom... U, kad je ovako dobar, onda obavezno ostavim učinjenje. Možda sam ga trebala još malo ulupati. Hoćemo sad onu jednu špatulicu, pa sa špatulom sve pokupim. Ne morate sve da pokupite. Što si ti rekla, pa da bude više tu. Pa što? Da se ne baci. Neću da se baci. A da, jao, sorry, izvini. Pa ne razumete šta vam pričam. Čekaj, mislim da je ovde bilo ono što... E, bravo, eto, vidite da sve znate. Ima tu, ima tu, trebalo bi da ima. Evo je. Evo je. Išpak sam zapamtila. Znači, ako išta volim od svih pravljenja kolača, to je kad se ovako šlagi, još kad je ovako dobar, ostavi, učini puno i onda to jedem. To mi je lepše od celog kolača. Eto, to niko volim. Kad sam bila dete, to sam isto totalno čekala mama kad to završi, da ja to ližem. A moj brat je voleo kad se muti, pa ti španj, on još onda ono mutilicom, jao, Bože, muke žive. Voleo da muti? Ne, nego je čekao sa kašičicom, on je 6 godina mlađi od mene. I tako da, ja nisam to volela, tako to živa jaja. Nisam ni ja. Da, nisam to volela, ali posle mama ne zna jadna gde, koliko brašna da doda, brate mili. Jer on pojede. Pa pojede, da bome. E sad, to bi bilo to. Dobro. Jedino sad po želji može da ukrasi ko kako želi. Ja sam, sad ćeš tu doneti što je gotovo. A ima još jedna? Da, gotova. Oho! A i ova nam je kora već gotova. To kad nam pravite vi... Pa nema bre, nema da nema, samo ja da ne stane. Na sve strane. Kolači. Evo je, bakine džakonije, pogledajte. Čim je da obrišem sve, nervira me. A
ovako sad, ja moram da vas odam. Ovako, ja kako uzimam tanjer, a ona znam, čime dobrušim sto nerviram? Nerviram, jeste sam. To je jače od mene. Ne morate, nisam čim. Ne, to nije dobro, ja kažem, baš meni ako je nabor, sa spam, pa mi je nabor čašav, ja ili ću ga, se rastanim, ja ću da ga ispravim. Jel? Ne valja. Još sam bila gora kad sam bila mlada, sasvim još i dobra. Kako onda muž, kad on to izgužva sve? Sa spam odvojeno. Pametno, ali radi šta hoće. Znaš šta, ovaj... Sve to dođe nekako, znaš, valjda godinama... On kaže hrčem, ja ne znam da hrčem, ali on kaže da ja hrčem, ali ajde neka mu bude. A on hrče, on ceo život hrče. I onda, niste on spava, niti ja. Ja znači, celo večer ili ga ovako, ili ga nogom ćuškam, stalno nešto. I onda on ne naspavam, ja ne naspavana. I sad, bar sad možemo se odvojimo, velika kuća, imamo sad soba, prezni smo... Idi, hrči koliko hoćeš. Ma sad hrči koliko hoćeš. Baš tako. Usta skroz, mama je znala stavljati jastuk između sebe i tate, kaže, meni ga tamo puhti, hrče. A kad puhće, onda mi sve tu vrata mi hladno, pa me to probudi, majke mi. Kad pućka, puf, puf, pufka, ili kako se kaže, ne znam izraz kako se to... Hvala. Kako se ječete, na kocke velike? Na kocke, da, na kocke, da, tu, taman, taman, između tu. Ajde. Jao, što volimo kad nam dođete, da znate. E, ja volim, bome. Znaš kako ste me prijatelji iznenadili, kad me Marina, ono, jer ja nešto sam, ne znam, ja... A, bila sam kod komšinice, da. I nisam ponula telefon, ko će mene, s decom sam se čula i to. To je to, da. Ja dođem, ono, da li biste došli? Pa naravno, ja sam uvek za, čuj. Kako pitanje. Drugi put, Marinče, samo kaži, dođite tad i tad. Nema pitanja, da li? Da, brate, se može, pošto je tako i u stepsije, kad se vadi prvi... Prvi je najgori. Da, uvek je malo zeznuto. Ali evo ga! Ove će biti lekše, vidjet će se i presek bolje. Bolje, ovaj. Da. Znaš šta, bio mi majstveno pravljao šporet i sad ga je ostavio malo nakrivo kad ga je vraćao na mesto. I sad mi malo onako... Dobar je, dobar je, dobar je. Ovaj malo pao, ali neće mu ništa faliti. Poješće se. Tako znači. Snežo, hoćete vas dve? Ne. Ne. Ponesite vi nekome tamo, ja ću ovaj tu. Okej. Ne, ovo je meni ružni, a vi nosite ovaj lepši. Ovaj lep. Da. Sad ne znam, pa uvek tebi reći će, brate, ove dve se znaju protekcija. Uvek, od prve emisije. Prijetno. Kakva gozba sa bakirim džakonijama, jer su prave džakonije. Kako bila pogača? Kolač je odličan, ali čini mi se da se brzo sprema. Ne znam, dok je Fatima ispričala, gotovo je. Gotovo? Gotovo. Stvarno se brzo sprema, jednostavan kolač. To je to. Kad je neko jednostavan, kao, a htjela je da doda. Pa je sama sebi rekla, neću mnogo da priču, pa je stala. Jel da? Moram da se kontrolišem. Nećemo da se kontrolišete. Mi vas volimo takvu. Ali stvarno. Pa znam i hvala vam. Baš mi je drago. Zato i volim da dođem. Ponovo kažem, već sam dosadna. Ne da se ja eksponiram. Ponovo kažem, nisam ja neka faca i neka ženska pa da se ja nešto... To baš jeste. Nego mi je lepo, lepo ovde. Zaista tako se prijatno osjećam. Ja sam milion puta i rekla i pisala. Ali stvarno to mislim. Toliko ste pozitivni. Pa ja se tako nekad ne osjećam kod nekih prisnih ljudi koje znam godinama. Sasvim i ti prisnija, recimo, nego da ne kažem sad ko, neću da i... Nemojte da ih vređate. Ne. Pa prepoznaće se, brate. Ako imaju malo, ono, prepoznaće se. Ja trebam da razmislim šta ću reći, oće li se naljuti, oće li izvrnuti, oće li ovo. Ajde, brate, mili. Mi ovde sve, pa kome milo, kome nije, nek ide život, jedan je. Pa jest. Baš tako. Naša Fatima, bakine, džakonije i sve je stvarno predobro. A najviše njena duša i dobrota. To je bez premca. Hvala.